A, ne može, to ne može da prođe. Kuda su sva? Sio kako znam gdje treba da se gleda, druže. Majstor ti tačno zna, druže, gdje će da ti stavi libelu. Treba kupim purpenu da naduvam ovo sve, brate, ove majstorske propuste. Duplo staklo te veličine, 450 kg. I ovi kad su montirali, oba dva su razbili. Ovi proizvođači što prave ove hidroizolacije, oni sad, ja mislim, kad vide mene ovako da ovo mažem ovako nepripremljenu podlogu, ja mislim oni čupaju kosu, druže. Proizvođači materijala bi to sve po PS-u, a ovo po PS-u u praksi je neizvodljivo. Dobro jutro, momci. Evo vam ekser i desite ovo. A vi to čuli da treba meso da se suši, pa ajde i mi, jeli? Pa mnogo vi to brzo radite, ja ne mogu stigni da snimim, čoče, ovo nije stvarno pošteno je. Nisam se ja tako sa bačkom dogovorio, brate, nije tako brzo. Mi smo se dogovorili da to ide normalno, da mogu ja da snimim sve ovo. Vi niste normalni, otprilike. I zbog zime da se ugrejemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poslodavci mole bre da radimo brzo, a ti kukaš što radimo brzo. Pa sporije, pa ja znam, ali šta ću ja, brate, malo usporite. Viš da je zima, treba da ležite malo. Brat moj, legendo. Znaš ti da sam ja sinoć gledam snimke, gledaj. I vidim ovo ovdje, ajde okreni s***, da me nervira ovo. I vidim ovo ovdje, nisam vidio ovaj ćošak. Ja rekao, rekao, opet ću da rušim. Eto ga, prozor. Ja došao jutros, ostavili su momci prozor, brate, iako sam se ponadao da ću da rušim. Nema rušenja. Ja moram ići da uzem ovu hidroizolaciju, brate, najgore što je mraz, brate. Što? Pa zaledit će u ovome. Pa nemoj sad, pred beton. Kako ću pred beton kad išaluješ sad? Kako da uđem unutra? Mi ošalimo jednu stranu, razumiješ? Ti dođeš, namažeš samo četkicom i ćao. Znam, ali moraš sad učvrstiti, druže, ne popadaju zidovi dok ne dođete posle. To će se učvrsti jedna strana lepo, ne sekiraj se za to. Šta nećeš da učvrstiš sve u krug, ne? Treba lepo da se učvrsti, razumiješ? Da se izduva to s nečim, razumiješ? Pa znam, ali... Tek onda namažeš onaj... Znam, ali to će biti i sad tako ostane i posle kad dođe da se maže. Ništa, ajde da vidi ti onda s kim ćeš to da radiš i... Pa nema šta s kim ću da radim, da oduzem ja onaj CRS, kako zove, CR166 se zove. Uzem to, brate, zamešam i samo strah zbog mraza, brate. Uzmi ti to i izduvaj nekako, to i ćao. Nemam šime da izduvam, Kako nema? Pa nemam, odakle mi, šta? Pa duvaj ručno. On samo ide ispred mene. On se navadio, kaže, žena moja kaže, dekara se, kaže, navadio. A koliko ideš još nešto redova gore? Još 2, ali neće da se sad. Neće sad? 12 sigurno. Pa kad će? Pa danas. Znači vi sad kad to zašalete ja mogao počnem da lepim kamen s polja. Pa da, može. Dobar dan, dobri ljudi. Drugi dan zidanja. Znači ja prosto ne mogu da vjerujem koliko ovo ide brzo. Znači ovi silkapor blokovi M su veliki, gore u visinu 25 sa 60. Brate, to ide baš ono... Čak mi je i previše brzo zbog snimanja i sve mi je malo nezgodno. Treba tu nekih stvari da se odradi i ja ne mogu sve da stignem. Onako baš da ispratim to me malo živcira.
E sad šta se dešava, ja i kamerman sad krećemo, idemo do farbare da uzmemo hidroizolaciju. Pričao sam u prethodnim videima, znači pogledajte što se tiče hidroizolacije, da razdvojimo stubove gore od ploče, znači da namažemo na te dole gdje je beton, da namažemo tu hidroizolaciju. U svakom slučaju majstori zidaju i poslije ću vam objasniti sve što se tiče zidanja. Idemo. Kreći, brate. Zatvaraj se. Ali trčim ko pingvin, je 100%, smrzao sam se. Napišite mi neki komentar ispod kako vam izgleda ovo što radim. Da li se ovo vama sviđa, brate, ili imate neko pitanje, bilo šta, znači slobodno ubacite ispod, znači nemam nikakvih problema. Idemo da nađem, ali ja nisam siguran, brate, da li ćemo mi naći tu hidroizolaciju što ja tražim. Što nego nisam ni siguran ni kako se zove. Čekaj da vidimo šta kaže naš brat. Kako se zove Ceresitova hidroizolacija? Kako mogu da ti pomognem, da? Čekaj, stani čoveče, kako se zove Ceresitova hidroizolacija CR166 u vrećama, ima svoju emulziju, meša se, jel tako bi CR166, jesam dobro rekao? Da, tačno je. C166 je cementna hidroizolacija. Obično dolazi u vrećama i meša se sa vodom. Ako ti treba još detalja ili pomoć oko primjene, tu sam. Ma kojom vodom, bre, mora da ima svoju emulziju, ti si to nešto pobrkao, Lončiće. Razumem. Postoji gotove smese koje sadrže polimer dodatke, pa se mešaju samo sa vodom. Ako je to slučaj, onda je moguće da se radi o nekom drugom proizvodu ili specifičnoj verziji. Treba li ti pomoć oko pronalaženja tačnog proizvoda? CR166. Razumem. CR166 je polimer cementna hidroizolacija. Dolazi u obliku praha i meša se sa vodom. Obično ima elastična svojstva, Ne meša što se s omogućava vodom, da se... sine, ti si pukao kao oblanda, znači ne meša se s vodom, bre. U redu, izvini na zabuni. CR166 je dvokomponentna hidroizolacija, što znači da ima tečni polimer koji se meša sa prahom. Hvala ti na pojašnjenju. Aj, ćao. Ja najjače je fora ispala, brate, kad smo, ja i Zorica ležimo kući jedno večer i ono kao gledamo ovo, pričamo nešto sa njim, ovako bez veze, neobavezno, znaš, nešto. I pitao mi njega, ali ti znaš kao šta je nama čeda, kao, znaš? A on kaže, znam, to je vaš kućni ljubimac. Majke, mi smo se sve, ali sad čuj Bože, šta je fora bio. Šta kaže, znam, to je vaš kućni ljubimac. Dobar dan. Treba mi hidroizolacija, da li nemate možda ona u Čakovima, Ceresit CR166. Ok, thank you. I najbolje vam je 2 sloja, 3. Pa ne, to je za razvojim stubove, zidanje od... Zidanje? A da. Blok! Blok! Hoćemo da jedemo šta? A hoćeš kafu? Ajde, uzmi meni. Ćao, čao. Ali ima kafa za poneti? Evo samo da pitam kolegu šta će on. Unosi sunci, minja zori i novog dana, tururururu. Ja ne znam tekst, ne vredi, šta da? Dare! Ej! Ej, ne znam ovo, ne čuje. Tururu, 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 tururu. Gdje je pekara, gdje sam stao? Što ja pratim kao pozvanje na telefonu? Neko zove kamerman. Reci? Ja, koju ćeš kafu? Nemam pojma, kapućino. Kapućino ćeš? Kapućino. Dobro, onda jedan kapućino za tebe, hajde. Aj. Ćao, čao. Može kapućino i duži bez mleka za poneti? Gdje je pekara, sve. Mogu sednem ovdje, mogu? Druže, ja sam nešto... Ja ne mogu im banac, ja sađem nikako. Da.
kucam na Google mapama, majke, gdje je pekara. Zgubio sam se. Joj bože, vidi, gledaj šta sam uradio, pogledaj. Pogledaj cara, brate. Znači, prošao sam pored pekari, ja ne znam, ja, brate, pa zašto sam izvalio, ja ne mogu se snađem u Vojvodini, brate. Mišao. Sporo nešto ova kafa ide. Pancerotu i roll viršlu jednu. Gotovo je. I 2 krasana sa kremom. I... Uzeli? Napravio sam Šta je bilo? Otišao sam gore, brate, 2 km promašio sam pekaru. Znaš da sam ja tebe do ovde jurio, znaš, da te pitam koju ćeš kafu. I onda sam ovdje odnosno rekao, šta ga jurim, koji ima telefon. I bukvalno sam se ovdje okrenuo i tad kad se okrenuo, ja uopšte nisam izvalio da ste otišao još tamo. Ja sam otišao tamo danas dokle, brate, kad sam vidio više nema ovih zgrada, ja sam skapirao sam svoje kuca na Google mapama da radi. Pa ne mogu, ja brate u Vojvodini ne mogu se snađem, brate, majke mi, nije to sad, ne znam zašto. Prijem, konzola. Priča za ovu bubicu. Znate šta me zanima, pišite brate dole u komentaru da li je bolje ovako kao vlog sistem ovo da mi ono stalno nešto sve prikazujemo šta radimo ili da snimamo samo onako kao emisiju neku. A mislim da je ovo prirodnije bolje. Da viš nije loša. Ovo je naš radnik, majstor, jedan od najboljih majstora, Dejan Armirač, znači čiča lik kida. Gle ovo. Znači, on razvaljuje. A sad, zašto ja ovo vama pričam? Zato što ja sedim u kolima, a kamerman snima na polju, a kod mene je mikrofon. I Neša je također dobar majstor, znači, stvarno ljudina. Nema šta. Mislim, dobar čovjek pre svega. To su sve dobri ljudi. Mislim, ja sam iskreno da vam kažem, evo najpoštenije, zadovoljan sa svima njima. Što se tiče i Bačka, i ekipe, i organizacije, i majstora, sve je stvarno top. Stvarno je zgodan ovaj silka pot. Znači, bukvalno možeš da radiš bez i jednog otpada ako režeš kako treba. Vidiš, može pod kosinom lepo da se namesti zid, znači možeš šta god. Stvarno je zgodan i za rezanje i za oblikovanje i šta god, brate, stvarno su ovi blokovi, ne znam, ja volim ove bele blokove, baš iz tog razloga što mogu lako da se oblikuju. Ljudi, lajkujte video ako vam se sviđa, brate, ako je sve ono kako treba, mislim ako radimo posao kako treba, ja se nadam da radimo i trudit ćemo se da tako ostane. I obavezno se pretplatite na kanal, znači nemojte to da zaboravite, brate, znate koliko to meni znači, a verujem da znači i vama ovi naši videi da vi otpratite ceo proces. Nisi provalio foru šta sam radio sad. Povezao sam se na telefon sa kamerom tvojom i vidim tačno šta ti snimaš i pričam voice over. Ti snimaš Nešu, ja komentarišem sve o Neši. Neša je ovakav, onakav, ovo, ono. Dejanu isto, znaš kakav fora, a sedim u kolima, toplo je, ono. Znači, smislio sam fazon kako gospodski snimiti video. Zaposlite jednog kamermana, vidiš čovjeka i on nosi onu kamericu malu, povežeš mikrofon sa bluetoothom, znači s kamerom sve povezano, kamera na telefon i gledaš šta on snima i ovamo komentarišeš. Kao utakmica, brate. Loše to nešto. Kako me pogleda, druže, ubio bi me. Snimi, rođo. Vidi bajo šta mu radi. Šije ga, dobro je. Džigibao. Evo ti ovako vidiš. A on na sredini? Ovdje. Ja sam ja majstor, ja to se na ivici šteluje, ali na sredini. Ne može, to ne može da prođe. Kuda su sva? Sio kako znam gdje treba da se gleda, druže. Majstor ti tačno zna, druže, gdje će da ti stavi libelu. Znači, na kraj zida, nikad ti neće staviti na sredinu. Na kraj zida ide, vidi. Vaser, vagica, topic, super ti je to, nemoj da se sikilaš gazda, a u sredini... Sad ću da zapalim.
Ej, znam ja, pa ja isto kad lepio pre kamen, brate, lomljeni kamen, kad lepiš, brate, isto. Jaj, nisam kupio purpenu. Treba kupim purpenu da naduvam ovo sve, brate, ove majstorske propuste. Znaš. Ne, moram uzeti purpenu. Hoću sve da naduvam lepo, da. Nemam, druže, zidova da mora se ogrejem s nečim. Pa čekaj, ćeš stiropor preko ovoga ili lepo? Ide 15 santima vuna. Vuna? Pored ovog? Da, i iznutra ide malter. Ide vuna. Ti upališ sijalicu i ugreš. A jeste, a ovo staklo? Pa dobro, pa imaš ona stakla sa grejačem. Ima. Ne, znaš šta je? Ide roštilj sad, šafi se, ovdje. Pa ide vuna 15 santima, pa ide, kako se zove, vazduh 5 santima, pa fasada obloga. Ide ova ventilisana fasada. Pa čekaj, ovdje ćeš onaj kamen tvoj. Ovdje je kamen. A gdje je kamen, tu ide stiropor, da. Stavim stiropor, isto. 15, da ga potiplujem dobro metalnim tiplom. A znaš kako tiplujem? Gledajte sad, ovo je dobra fora. Znaš kako ga tiplujem? Probušim rupu, uzmem onaj plastični tipl, ali pre nego što ubacim tipl u rupu, razumeš? Da. Uzmem purpenu i naduvam u rupu. Aha. I onda stavim tipl. To posle i da hoćeš da iščupaš, ne može. Anker fix. Nema, ono je ludilo, razumeš? A pogotovo za gitar blok je dobro. Zašto? Zašto ima rupe. I ono unutra kad se raširi one rupe. Zakuje ga, brate, znaš kako. Znaš ti, mnogo šta. Samo se praviš malo da ne znaš. Pa znam ja kako ne znam. Na primjer sad ne znaš gdje treba libela se staviti. Pa viš da znam kako ne znam, pa pokazao sam ti. Na ćošku je uvijek pravo. Mora. Zašto sam ja ovo sve naučio? Zato što sam uvijek računao da ću praviti nekad sebi kuću. I uvijek sam računao da neću imati para platim ljude. Nego da ću morat sam. I uvijek sam, gdje god sam otišao na gradilište, i ako oni tamo postavljaju vodu, nešto glupo, grejanje, nema veze sa mnom, razumiješ? Ja odem tamo i šmuram, pitam, a šta je ovo rođa, a zašto ovo radiš ovdje? Oni su svi mislili da sam ja lud, razumiješ? Ja sve ispitivao, tako. I mnogo ću ja tu raditi sam stvari. Neću ja moći da plaćam sve, brate. Mislim, nije, to sad, pazi, ti sad kad bi gledao kuću i ovo, sad ti bi rekao, vozi pun para, brate, nema. Moram ja to sve, znaš koliko ću ja sam, ja ću najvjerojatnije, možda ću ja i gips da radim unutra sam. To nije teško, i ovu fasadu isto, to su montažni poslovi, brate. Razumijem? Šta je samo vaservagu pratiš lepo i čao, a gips ću lepim iznutra, brate. Neću ni da malteriš. Neću. Pa ne, gledaj, zavisi od svega, od ovog posla, od snimanja, od kamena, ako budem imao para, brate, meni jeftinije malter je koliko, 6-8 evra, razumiješ, po kvadratu. Mislim, lupam otprilike, tako je neka cena otprilike se kreće. Jeftinije mi da platim ja 8 evra po kvadratu nego ja da izgubim vrijeme, ja ću tamo na stovarišta zaradim više, razumiješ, znaš? Oko svega toga špaletne su. Pa uvijek. A znaš ti kako sam, ja sam, brate, uživao da radim špaletne sa stiropom. Majke, radimo zgradu ovdje u Novoj Pazovi. To je ja kad pričam ljudima, organizacija pola posla. Radimo zgradu u Novoj Pazovi, lepimo stiropor. I ja i moje kolege do doručka, oni svi druže uradili po 2 terase. Uvatimo 5 terasa, svako radi ovaj red, onaj red i onda ovaj odozdo gazda penje se, zna tačno gdje mu je ko i koliko je ko uradio, razumiješ? I ja dolazim na doručak, mene gazda nisi uradio ni jednu terasu. Rekao, sačekaj, brate. Ajde do kafe, može do kafe. I sad ti hoćeš, kaže, mene da ubediš da će ti do kafe da obiđaš ove ljude. Pa rekao, druže, do kafe. Vidi, oni su svi uradili po 2, ti nisi ni jednu. Evo ja ti kažem, ja svi 5 završavam do kafe. I šta sam ja radio? Gle, ja do doručka, druže. Kad sam najorniji, kad najviše imam u glavi, ja uđem u terasu, pošto znaš kako u zgradama terasu, stiropora, čuda, blokova, maltera, sve ja to lepo izbacim, očistim, napravim sebi lepo kako mi treba, donesem balu stiropora, koliko mi treba kvadrata, uzmem i sečem sve, špaletne, ovo, sve poisecam. Za svaku terasu, svih 5 sam ja završio do doručka, iseko. I kad dođe, druže, kako se zove, posle doručka, ja nemam ništa teglim. Sve mi je lagano, a post doručka si znaš, on ne može se sagniješ. I onda samo uzmem one table, tap, uzmem ovu špaletnu, 2, cap,
tap, gotovo, idemo, tap. Druže, izađe, ja 5 terasa do kafe ovako, do 12 sati, lagano. Samo organizacija. A imao sam moje majstore za kamen koji se zatrpaju, druže. On kaže gazda, gdje ću da istovarim, kaže pesak i cement. Teraj, kaže, u dvorište. Te koje dvorište, kud izađeš, čovječe? Pa kaže, ostaji na ulici ako može još bolje, razumiješ? Ti, druže, oteraš pesak i ovo u dvorište, ti mora radiš od kraja vam, a kamen ti uvijek, ne možda ti utera od kamen, razumiješ? I onda to, brate, ja sam se nagledao čuda, sačuvaj Bože. Ali to su glupe stvari, znaš, ali samo malo da uključiš mozak. Ko ima? Ma ima svako, brate, nego ljudi, znaš šta ti, ljudi neće, brate, bole ga uvo, razumiješ. Pogotovo sad kad su malo jače dnevnice majstora, znaš. Neš niko se trudi. Bole me uvo, šta imam danas 100 eura, ne mora zaraditi 200, što će? A danas ti je zaraditi kao majstor sam da radiš za sebe, 200 evrića, lagano. A nije to baš tako. Mislim, barem Ma, ja tako 100%. razmišljam. Ma, druže, jeste 100%. Ako napreduješ u poslu, mora da te interesuje. Pa to da. Ali neće ljudi naprijed, koga to zanima? Ja sam upoznao, sad imam dobre ekipe, brate, za kamen, baš su mladi momci sve, imam 5 ekipa, brate. I oni, brate, sve mladi momci, sve istražuju, sve te nešto ovo, te ono, te baš se trude, ono, razumiješ? Dobar dan. Joj, da vidiš kakav je video onaj jučer što si snimio, brate, što ti kažeš na telefonu. Ajde, ne mogu da pričam, ne da gazda da se priča. A šaka je fora, brate. Si snimao? Majke. Kaže, a ti kažeš, pobeže, kaže, kakav to gazda. Znaš kakav je fora? Majke, baš je mi dobra fora, brate, ekstra ispalo. A javi se sad ako smiješ. Na radnom mjestu sam, kaži, ne smijem da pričam. Kaži, Kojica. kaži. Ne smijem da pričam, kaži. Samo smije da te ponije. Ja jesam. Dva ću te, ne gazda ne da se priča, hajde. Jel to žena, brate? Ha? Jel to žena? Juk, bre, kaže, ko je taj gazda? Vidi, kod zidanja, šta ti je bitno, brate? Znači, najbitnije. Imaš neki laser, to ti je najlakše da ne izvlačiš vagrese sa crevom i da se ne zezaš. Znači, neki laser i da izvučeš taj prvi red pod laser, da ti bude sve lepo, to ideš malo deblji sloj da možeš da utapaš tak dalje, možda ploča negdje na mjestima nije ravna, što je normalno. Zato i služi posle ravnajući sloj estrih, košuljica, kako god hoćete zovite, jer ploča, beton ne može da se izravnja 1.000.000%. I, znači, prvi red izravnjaš lepo kako treba, s ovim silkaporom je zgodno to zidanje, znači nema šta si cimaš, brate, možeš bukvalno da zidaš i sa vaser vagom, malo konac, vidiš kako ljudi zategnu, vidjeli ste, ima i tamo i u prethodnim snimcima. Konac, brate, zategneš, ćao. I samo mažeš, brate, bukvalno kao pločice, ono, znaš. Milina, evo ja sam zidao, znaš ono što sam testirao, što sam uvarao, brate, zidao sam zid, ovako je bio zid, ovako veličine, da. Ja sam ga zidao, brate, koliko bi, 8 redi, 6 redi, 10 redi, ne mogu se sjetim tačno, zidao sat vremena, brate. I da, to je dobro kod ovog bloka, sve, i nebitno kod ovog, i kod gitar bloka, ako majstor ostaje ovako bušno, šupljo, znaš, onda naduvaš purperu, brate, tu i čao, i onda posle posečeš, bude sve onako zadiktovan. Sve su ovo zidove stavili, to je gotovo, nema više zidova. Vidiš, ovo treba dođe zid. Ovdje ide zid. I više nema zidova, nik. Kako ti to ideš sad? Aj, pa Vidiš što je čizme? vidiš, nema više zidova, ovo sve ide u staklo. Aha. Ova strana. Da, sve ovo što je šuplje, to ostaje sve tako. Daj onu paletu, skloni ono što se nakrivilo. Šta će im reći, nek uzmi. Ne znam samo da nije tanki onaj blok, pa zato ne uzimaju. Je li nešto, može ta paleta da skloniš tu? Ne, pa ne uzimaj od sad nje, ozbiljno. Da ne padne na šupu, zato. Pa što će da mu napravimo drugo? Ja znam koje sam imao i to dok sam napravio. Može, ozbiljno. A, da. Pa sam se bi dnevno slobodno uga ovdje. Ovo je samo za sjedenje garnitura. Aha. A ovdje je ovaj, kako se zove, trpezarijski sto. I ovdje je kuhinja. Pa ovo ti je sve faktički dnevna soba. Da.
I ovo je otvoreno sve, samo vidjet ćemo kako ćemo to staklo uklopiti, to je problem. I što mi je bila ideja, vidiš, da cijelu kuću vidim, odakle god, gdje god stane vidim sve. Pa da. Ovdje će biti drvo, zasadimo u sredini. I onda odavde sediš, ručaš, vidiš to drvo, vidiš tamo u sobu, vidiš napolje, vidiš ovo. Šta ćeš tu moraš koje drvo misliš? Pa vidjet ćemo neko malo, ne nešto veliko. Da ne ide korenje veliko. Ne, pa da, meni je da vidim ja krošnju unutra u kući. Da. Pa dobro, lepo je zelenilo, razumiješ. Ma ja volim, ja sam zato i rekao i ovdje isto idu neke biljke na polju. Pored samog prozora, znaš. Da. A stani, ti ćeš opet ići u izolaciju bez obzira. Da. Moram, jer što više ovo pojačam, manje ću gubiti toplote. Ja svejedno gubim toplotu na stakle. Razumiješ? Da, pa dobro, ali ne puno. Ako ideš dupla stakla, trodupla, kako ti rekao. Pa pitanje da ću moći trodupla, imam staklo 3,60 sa 2,5. Aha. Ne možda podignem. Duplo staklo te veličine 450 kg. Ovo moje, ja ne znam, ovo teško dvojica nose, ona na kliznim vratima, ona. I ovi kad su montirali, kad su iznosili i kad su teli, oba dva su razbili. Ja sam stvarno teo da kažem, rekao, ne, daj, pola ću ja da dam. Ne, pa dobro, to je njihovo, da. Mi smo i oni su kupili 2 stakla, druga stigla 2 stakla. Ali ne može ni oni treba da znaju. Ne možeš ti to staklo nositi koje je teško, recimo, ne može, ovo mora dođe 60 kila ili više, 70, ovo kod mene kad bude, ovo mora dođe dizalica. Idem, treba da mažem, hoću da mažem ovdje hidroizolaciju, da razdvojim. Vidiš, sve sam razdvojio, samo ovo nisam. Hoću da razdvojim sve. Vidiš, ovo sam stavio i poću sve kondor da prebacim preko cijelog poda. Ajde, uzradi. A koji je Mane ovdje? Jesi ti Mane? A meni rekli tebi da se javim. Za šta? Da mi zamešaš ovu hidroizolaciju. Kako se to radi? Možeš me naučiš. Ajde. Mislim, vi sve znate. Imaš četku kako, brate, tamo u alatu. Četku kako. A? Misliš da nema? Ima ono za čišćenje, Ma ne, to treba mi ova zamazana. Pa može ovo. A gdje je Zoki otišao do grada, no? Ajde da ga napravim. Narasta je proja, mišu do kolena. Nema ni suva leba, ne proje, vidiš i danas. Pa zato pevam. Pa zato. Od muke. Mažem hidroizolaciju ko što sam pričao prije, brate, između stubova. Mada je ovo jako loše jer mi je prljavo dole, pa se trudim da nabacim malo više da to pokrije. Dosta je prljavo, ali svakako odozgo nju pritisne beton, nema ona kud. Meni je bitno da ne prolazi ta kapilarna vlaga, a ovo će spasiti sigurno od toga. Sad samo je problem što nisam na vrijeme, šta ću? Kad si osuđen da se patiš u životu. Muka, brate, ovo sad. Znaš ti kako bi to išlo da je to čisto, ja bi to do sad namazao 100 puta. Nije nego prljavo, mora da ga umaganjim, eto, bukvalno. Tako da kažem. Vidiš kako se umaži ova prašinčina. To ne bi smjelo tako. Razumeš? Čistio sam, ali ne vredi, brate. Očistiš malo samo nešto i ne možeš dalje. Sad ti vada. Evo ga mu ništa. To mene ne bira, šta? Što i ako radiš nije to ono 100%. Sreća nema mnogo ovih malih stubova. Pazi, nije tu ovo sad što ja mažem. Tu nema neke velike vlage. I neće ni biti neka velika vlagurina. Znači ovo je dovoljno, čak i ako ostane neka rupica među ovim porama, neće ništa uraditi na kompletnom zidu, razumeš? Neću imati šta uradi ja, crni sine. Ajmo, nos ovom kantu. Cijelo moram da duvam ovo. Ovi proizvođači što prave ove hidroizolacije, oni sad, ja mislim, kad vide mene ovako da ovo mažem ovako nepripremljenu podlogu, ja mislim oni čupaju kosu, druže. I keramičari neki.
i tako, znaš, ti što rade to. Ali, ova hidroizolacija ovdje, rekao sam, znači ona nije neku pretjeranu ulogu, samo da spriječi tu, kako se to zove, kapilarnu vlaku. Tako da nije uopšte strašno, može i ovako se namaže. Ja ne mogu sada da ga očistim ovdje. E, to je ono zašto se dešava da se sukobljavaju majstori, proizvođači materijala i slično. Proizvođači materijala bi to sve po PS-u, a ovo po PS-u u praksi je neizvodljivo. Jeste izvodljivo, da sam ja bio pametan, ko što nisam. Pa da sam na vrijeme to, vidiš ti sad, ja moram odavde da ga dole natabam, pa da ga onda dole malo razvučem. Oni su trebao sam ja ovo na početku, prije zidanja. Nije se dalo, bilo loše vrijeme i onda ostade. I sad, jati. Ljudi moji, ako vidite nešto pametno ovdje sad, udarite neki taj like. Pomoće da zaradimo i mi neki dinar, imamo i mi dušu. Jel da, kamerman? Kaži, treba tebi plata se plati, brate, i to, znaš? Da, mi se plate računi. A to, brate, struja, voda, grijanje. A realno, brate, to što oni udare like na YouTube-u i nema za više. Ako hozu kredit, nema ništa. Kakav kredit crni? Kredit, ne daj ti Bože, ne bi ga uzeo. Ja otplaćam kredit. Aj, tako da, eto, donacije za kamermana, ako imate ono super tanks dole, stisnite. Sve što bude s ovog videa kamerman, dobit ćeš ništa. Ne, sve, može, evo. To super tanks to i ne radi, ja ne znam da li to iko i zna da postoji, a moje sestri kad sam rekao da to postoji, ona kaže šta ti je to. Ali to je dobra stvar, mislim kad su ljudi, zadovoljni što si, ako si im dao neki savjet, nešto, brate, $5, brate, nešto smiješno, kafica. Ja to imam običaj, realno. Ne stalno, ponekad. Kad stvarno tražim nešto da rešim, brate, neki problem i nađem na YouTube-u lika koji to radi i objasnio čovjek kako se to radi. Brate, što da ne častiš čovjeka, šta? A moja žena, brate, ona je na placu kad dođeš da kupiš nešto, ona ti vraća u dinar. Ali kad ode da kupi negdje nešto, isto ide u dinar. Ona plaća u dinar. Ja nisam takav tip. Ja i ostavljam i uzimam više. Kažem čovjeku, brate, ajde sad, ne znam, 20.200 dinara račun, brate, ajde, tražim sad 800 dinara, 200 dinara, razumiješ? Da. Znaš, ali kad odem ja sad tipa negdje, 100-200 dinara ostavim lagano, znači nemam ni problem sad. Ali gledaj sad šta se dešava sa tim super tanksom. To ti isto ta priča, brate. Taj novac, pazi, naravno da ima to vrednost, kad bi se sad skupilo 1000 ljudi po $5, brate, to ti je ludilo, razumiješ? Ali, ja sam skoro prvi put čovjek ostavio ne znam, $5 kao za onaj video gdje sam pravio tutorial kako da napraviš ti skicu s pomoć programa, znaš. I čovjek ostavio $5 i napisao komentar, znači druže, hvala ti, stvarno ovo je ekstra, razumeš? Znači nije do tih $5, druže, koliko to znači da si ti nešto uradio dobro. To mi je više nego tih 5, ne znam kako dobija se. Više ti je to nego, naravno kad je bilo 1000 ljudi dnevno, Roki, pa da je bio kraj. Mislim, ne treba to ni očekivati, niti forsirati, pričamo onako čisto da pričamo nešto dok radimo. Ali pa što ti kažem, to je super tanks na tom YouTube-u, meni je to super. Zašto? Zašto možeš komentar dostaviš? To je nešto novo, ja znam ima... Dijete, to postoji, ima 5 godina, brate. Majke. Ja znam join dugme da kao svaki mjesec... Da, imaš to, ali to je, brate, pazi, to je glupo što je svaki mjesec. Neko mene možda hoće časti, brate, tipa $50, nešto 2, nebitno, dolar, euro, nebitno, kafu, razumeš? Hoće časti čovjek, ali neće, brate, plaća svaki mjesec, brate. Mislim što i jeste bez veze, brate. Znaš, ja sam se bio učlanio za neku grupu, za ne znam, čitanje knjiga. Za to bilo $400 dinara mjesečno, brate. I zaboravio da isključim. I on svaki mjesec skine kartice. Jeste, a ja rekao, aj isključit ću, znaš, nekako. I tako se vuklo, brate, ubije me 2 godine. I što, mislim, na kraju sam ugasio. Mislim, a nisam, pazi, koristim ja te knjige stvarno, ali sad ne koristim preko leta, a brate, preko leta mi stvarno ne treba. Zimi mi treba, brate. Uzem, uključim, brate, slušam knjige, naučim nešto pametno. Dobro, građevinci, nemojte sad misliti da sam ja neki, kako se to kaže, nije filozof, nego akademik. Nisam ja akademik, rođe. Ja učim samo biznis stvari, to mene interesuje, to je to.
U što mrzim blato, ja mislim ništa ne mrzim više na svijetu. Brko, izmakni se ti sad kad snimam da padne to još jedno. Sad ide na vas. A jeli? A te si to na nišanija? Bilo bi glupo 2 puta. A što to šalujete tamo kod komšije? To nije moj plac tamo. Au ljudi, ali će biti projekat. Biće baš dobro. Nema gotovo, drugi dan zidanje, brate, to je to. Ja sam nabacio hidroizolaciju. Lajkujte, pišite u komentarima šta vas interesuje, znači odgovarat ću. Zapratite, brate, značilo bi nam, eto, da što više ljudi vidi, ja mislim da je sadržaj kvalitetan, da se trudimo stvarno da vam objasnimo sve, mislim i vidite uživo situaciju šta se dešava. Ako bude šta u komentarima, ja ću praviti nove videe, nakladne, pravit ćemo te neke sažetke da ćemo sve onako sesti i natenane stavku po stavku gdje ću ja bukvalno napraviti spisak i objasniti sve lepo. Ljudi, hvala vam na gledanju, sljedeći video ide za 7 dana, a prethodni možete vidjeti ovdje, tu je na kanalu, ceo serijal ide, vozi svaki subote u 18 časova, vidimo se, ćao!